Zdravo svima, ovdje ja LPS Latkica i danas snimam nastavak moje kolekcije. Naravno, opet ću sve iz početka, pošto tačno ne znam koje sam ja vam pokazala. I dobila sam novog LPS-a, ono što ste vidjeli prekjuče. Tako da, i možda ću početi da snimam vlogove. Da, im predložite da snimam vlogove. Pa ću ja da počnem da snimam vlogove. Pa hajde sve. Znate već moju kolekciju LPS mačaka i pas, tako da to ne pokazujem. Sada ću vam pokazati moje dragi LPS. I sa njima se ne menjam. Ona. Penguin. Winnie. I ona. Sam LPS-om se menjam. Ovaj kao zeka. Onda sam drugog. Evo ona. Nju imam. Majmun. Onda ovaj majmun. Ovaj majmun. Sovica. Da, mini LPS-a pokazujem tek na kraju. Onda ova žaba. Gušter. Hrčak. Ova kao pauk, on ima magnet. I da, ovaj ima magnet, ali mu se nešto ne vidi, ali ako ne verujete, sad ću vam pokazati. Evo, ovo je metal i pogledajte njega. Onda on, dalje ovaj, riba, hrčak, jedan, ova mišica, onda sam dođem drugu mišicu. Evo je, ali ja ću jednu da bacim, šalim se, jednu ću se menjati sa pisanom dragi. Ovaj zec, sad dađem drugog, evo ga, ovaj je malo lepši. Ovaj zec, ovaj medved i ovaj medved. Pacov, ovo je specijal. Moj prvi LPS koji se njega mijem, ali znam da ga niko ne želi. Ptičica. Ne znam zašto svi žele sad pse i mačke da se mijenjaju. Sve malo kupno ovaj. LPS, ovaj. Od ova žaba. Kornjača. LPS nove verzije. Ovaj LPS. Evo mi LPS kolekcija pasa, tu ću opet pokažem. I kolekcija mačaka. I sada ću mini LPS-e. Ovaj kao tvor sa olovkom. Ovaj zec. I najsljedeće opet mališa. Zašto uvek padaš? I najsljedeće je ovaj pas. Evo nam kolekcija LPS. Kolekcija LPS pas i mačaka. To je to za ovaj video, lajkujte, komentaršite, subscribe-ite za da napokon znate moju LPS kolekciju. Ćao, mi smo ovdje. Još malo pa će se ovaj LPS prebaciti ovdje. Ćao.